Ovo parče raja palo je na Šumadiju. Mi smo ga našli i sada ga delimo sa vama. Ovim uvodnim rečima domaćini Jeftovići opisuju na svom sajtu ponudu etnosela Rajski konaci, mesta koje je svojom ponudom i poslovanjem obeležilo moderno doba ruralnog turizma Srbije, a koje vam predstavljamo u novom izdanju emisije Lepše od Pariza. Premijera, ponedeljak, u 13.30.